Beograd, al Beograd, firmom Krstić, upravo se narod sprema. Se razloge da Putina stane, sreće valjda nema, same sreće valjda nema, joj. Nesrećni sam od malena. Nije nas niko maltretirao, dirao. Zadovoljni smo šta ćemo tu. Dobar, super. Stvarno se nismo nadali. Da li imate primjedbi neki? Ne, stvarno je sve na nivou. Dobri su. Ne maltretiraju nas. Nemam šta drugo reći. Imali smo jesti, imali smo piti. Dobro je bilo. Sve što je bilo, pa nema ni kopče to, a ne šta potrebno.